Izdvojeno odeljenje osnovne škole u Čeporu ima odnedavno novu ogradu i obnovljenu fasadu na zgradi, a počela su i ozbiljnija ulaganja u opremanje interijera. Pošto mi radimo planski i sistematično, onda smo sredstva budžeta predvideli i realizujemo to predviđenom dinamikom. Tako smo u toku letnjeg raspusta uradili ogradu do prometne ulice škole, jer je to poteklo kao zahtev meštana ovog sela i našeg roditelja da bi se popravila bezbednost naših učenika. Znajući da je planom opštine predviđeno da se radi asfaltiranje puta iz pravca Šavca do Čepura, koji takođe prolazi pored škole, mi smo predvideli u toku proleća da uradimo i ovaj deo i to smo ovih dana priveli kraju. Takođe smo za prolećni raspust predvideli sređivanje fasade škole, fasada je okrečena i mislim pre svega radi redovnog održavanja, a iz estetskih razloga jer škola zaslužuje kao jedna vaspitna obrazovna ustanova da izgleda pristojno u svojoj sredini. U ograđivanje školskog dvorišta, krečenje fasade i postavljanje novog poda u hodniku škole uloženo je 670.000 dinara. Namera rukovodstva ove škole je da u narednom periodu nastavi sa uređenjem učionica, a planira se i zamena stolarije na strani zgrade prema glavnoj ulici.